Na Fakultetu tehničkih nauka Novosadskog univerziteta 25. marta svečano je otvoren prvi CISCO institut za preduzetništvo. Ceremoniji otvaranja prisustvovali su Jasna Matić, ministarka za telekomunikacije i informatičko društvo, i Cameron Manter, ambasador SAD u Srbiji. CISCO je za potrebe instituta obezbedio sistem za upravljanje mrežnim kursevima i 3 poslovna programa: pokretanje biznisa, razvoj biznisa i iExecutive obrazovni program. Meni je drago što smo danas u stanju da objavimo otvaranje CISCO instituta za preduzetništvo, zato što je to dokaz da CISCO ostvaruje svoju strategiju na lokalnom tržištu onako kako je to planirao pre 6 godina kad smo zvanično počeli sa radom ovde. Ovo je samo jedan segment naše strategije i trebao bi da bude komplementaran sa programom koji inače postoji već 6 godina, a to je program Network Akademije koji se više fokusira na razvoj inženjerskih kadrova iz oblasti ICT tehnologije i networking znanja. CISCO institut za preduzetništvo bi trebao da probudi preduzetnički duh, ali pre svega akcenat u ovom programu jeste na korišćenje ICT tehnologija u vođenju modernog biznisa i kako tehnologije, nove tehnologije mogu da povećaju produktivnost i efikasnost i konkurentnost malih i srednjih preduzeća ili čak državne uprave, pošto postoje programi koji su prilagođeni polaznicima iz državne uprave. We truly believe... Mi verujemo da je razvoj malih i srednjih preduzeća izuzetno važan za svaku ekonomiju, za svako slobodno tržište. Zbog toga smo investirali u program koji pruža neophodna znanja preduzetnicima. Oni dobijaju znanja da transformišu svoje poslove, da ih razvijaju, naprave efikasnijim i podignu produktivnost. Time se ujedno stvara klima za otvaranje novih radnih mesta, čak i u lošim ekonomskom okruženju. To je dobro rešenje za krizu. Znanje je uvek važno za produktivnost, za efikasnost, za uspeh u poslu. Institut je zasnovan na obrazovnom programu iExec, koji je u Srbiji započet 2006. godine. U planu je da centar proširi svoje aktivnosti na druge obrazovne institucije, uključujući Beogradski poslovni inkubator i Biznis inovacioni centar u Kragujevcu. Predviđeno je da do kraja 2010. bude izrađena mreža od 10 centara za obuku širom Srbije.